to? Grad u kojem si... Čeroljom oduzela ponijima slatka obeležja, naterala ih da nose isto obeležje i da ne pokazuju talente? Da. Htjela sam da kažem grad iz kojeg si došla, ali tvoj odgovor sadrži više emotivne traume. Samo želim da se uklopim, da budem jedan od ponija u gomili koji uživaju u festivalu dolaska sunca. To mi zvuči dobro, ali ako ti bude neprijatno, samo mi reci da znam, ja ću te paziti. Da li to obećavaš? Ne samo što obećavam, dajem ti Triksino svečano obećanje! Pa, to je sve što mi je potrebno. Hajde onda da uradimo šta god je potrebno. Oh, Starlight, došla si. Brinuli smo se da nećeš uspjeti da stigneš na vreme. Da li ostaješ nama cijele nedelje? Planirali smo događaje svakog dana. Kakav je život u zamku? Tako je dobro što si došla. Da, ovi poniji su baš strašni. I meni je drago što vidim sve vas. Stigla si baš na vreme. Malo smo se raspravljali oko ovih plakata. Šta ti se čini koji je najbolji za festival? Nisam sigurna da mogu da odlučim. Šta god vi mislite je sigurno najbolje. Pa, šta kažeš na to da nam pomogneš sa putanjama sutrašnjih trka? Jel možeš da pogledaš? Ne bih. Vi to uradite, ja bih samo da uživam u festivalu. Ali bit ćeš sudija za takmičenje u pravljenju kolača, jel da? Imamo par pitanja u vezi sa nedosledom tačaka za takmičenje u talentu. A jednorazi su planirali da naprave vatromet. Sigurno to možeš da pomogneš. A da, ja sam se Šta se desilo? Velika i moćna Trixie bi želela da vam se zahvali, jer ste bili tako neverovatna publika. Nažalost, vreme je za rastanak. Laku noć, dami i gospodo! Kuda su nestale? To je bio Trixie? Oh, bila sam užasna dok sam vodila grad. Očekivala sam da neće imati poverenja u mene, ali nisam očekivala da će biti spremni da ih opet vodim. Uz moju prošlost ne bi trebalo nikad da vodim nikoga. Pa pogrešila si, jaka stvar. Nemoj nikad nikome da ispričaš ovo. Ali i velika Trixie je pravila greške. Znam. Samo treba da se pretvaraš da se to nikad nije ni dogodilo. Čini mi se da je to skoro dobar savjet.